Danas ću vam pokazati kako da stavite liner, to jest pokazat ću vam kako ja to radim, kako je meni najlakše. Pa nadam se da će vam ovaj video biti od pomoći. Ako želite da naučite kako stavite liner, nastavite da gledate. Uzet ću ovaj liner crni od Inglota i četkicu za liner. I umočit ću četkicu, ali neću uzimati previše linera, znači bolje malo po malo nego da imate jednu veliku grudu linera na četkici. Počet ću od sredine oka. Onda ću krenuti od suznog kanala i spojiti sa ovim ovdje. Ovdje linija treba da vam bude najtanja. Ok, kada smo uradili osnovu linera, sada treba da mu napravim ovako onaj kao mali repić. Ako vam je to teško, evo jedan mali trik koji vam može pomoći. Uzmite ovako jednu crnu senku i uglastu četkicu. Pogledajte pravo u ogledalo i otprilike odredite gde treba, znači u kom pravcu treba da ide taj repić, jer je veoma bitno da ne oborite oko sa linerom, da vam oči onda ne bi izgledale tužne. Znači gledajte pravo i samo gde mislite treba, mislim da bi ovako bilo u redu. Prislonite četkicu i ovako ćete dobiti jednu crticu koju posle možete mnogo lakše pratite i da obrišete u slučaju ako ste pogrešili nego da brišete liner. I sada ću po tome ići sa linerom. Znači ovo mi je bila samo vodilja. Ok, sada sam napravila tu jedan mali truglić. Sad što treba da uradim je da ga spojim sa ovom linijom ovdje. Nadam se da me vidite. I popunite ovaj truglić. I to je sva nauka. Nadam se da sam vam koliko toliko pomogla, ali ako ne uspete iz prvog puta, nemojte da odustajete, nemojte da se nervirate, za ovo je svakako potrebna vežba. Ako budete vežbale svaki dan, sigurna sam da ćete uspjeti da ga stavite bez problema za veoma kratko vreme. Hvala vam što gledate moje videe i vidimo se. Ćao! Zdravo dragi moji, danas ću vam pokazati kako da stavite liner, to jest pokazat ću vam kako ja to radim, kako je meni najlakše. Pa nadam se da će vam ovaj video biti od pomoći. Ako želite da naučite kako stavite liner, nastavite da gledate. Uzet ću ovaj liner crni od Inglota i četkicu za liner. I umočit ću četkicu, ali neću uzimati previše linera, znači bolje malo po malo nego da imate jednu veliku grudu linera na četkici. Počet ću od sredine oka. Onda ću krenuti od suznog kanala i spojiti sa ovim ovdje. Ovdje linija treba da vam bude najtanja. Ok, kada smo uradili osnovu linera, sada treba da mu napravim ovako onaj kao mali repić. Ako vam je to teško, evo jedan mali trik koji vam može pomoći.
uzmite ovako jednu crnu senku i uglastu četkicu. Pogledajte pravo u ogledalo i otprilike odredite gde treba, znači u kom pravcu treba da ide taj repić, jer je veoma bitno da ne obori toliko sa linerom, da vam oči onda ne bi izgledale tužne. Znači gledajte pravo i samo gde mislite treba, mislim da bi ovako bilo u redu. Prislonite četkicu i ovako ćete dobiti jednu crticu koju posle možete mnogo lakše da pratite i da obrišete u slučaju ako ste pogrešili nego da brišete eyeliner. I sada ću po tome ići sa eyelinerom. Znači ovo mi je bila samo vodilja.